Dobrodošli još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1427. druženje po redu. Za sam početak spremna je jedna lepa pesma, izvodi je se Vaha, a ona nosi naziv Ja sam vatra, gasi me. Dragi gledalci, sledi po mnogima od vas je najzanimljiviji deo emisije Zvuk južnog vetra i to upravo zato jer se Mila sprema da odgovara na sva vaša pitanja. Ali pre nego što ugostimo i njega, tu je još jedna lepa pesma koju za vas izvodi Nehru, a nosi naziv Majka. Dragi gledalci, kao što sam najavila, Mile Bas je sada pored nas. Mile, dobar dan. Ćao. Kako ste vi nama ovog jutra? Super. Spremni za naša današnja pitanja? Ajde, ajde. Zijad Bajrić kaže, pozdrav za Mileta i Draganu iz Tuzle. Da li je istina da je Mile Bas u lošim odnosima sa Svetlanom Jungić i Osmanom Zuljem i da su zbog toga oboje otišli iz Južnog vetra? To ništa nije tačno. Sa Svetlanom se ne čujem, a Osman se javi tu i tamo, dakle sve okej. A to što su svi, kako se kaže, ali svi baš otišli iz Južnog vetra, to je stvarno, u ostalom imate Svetlanu Jungić, imate Osmana, pa neka pita i ljudi šta je. Kako i zašto je došlo do prekida saradnje? Ne želim da pričam o tome. Dobro. Nema ništa bitno, ništa bitno. Dobro. Boban Tron kaže, veliki pozdrav za Mileta od Bobana iz Sekurića. Kao neko ko već petu deceniju sluša Južni vetar i stalno spominje Mileta kao rod rođeni, svi moji prijatelji znaju kad kaže moj Mile na kog Mileta mislim. Interesuje me kada je Sava 87. godine odlazio, radio aranžmane za Mišu Mijatovića na pločama Dobrivoja Topalovića, Milana Babića, Džeja, pošto se čuje MUSP12, da li je to bio njegov ili je koristio Miletov? Vezano za kopirante i MUSP12, eto i Sava je odvojeno od Južnog vetra koristio Turita mašinu, pa i Vukras na albumu Točilovca, ali samo je Mile dušu dao Zvuku i to je danas ono što svi sve više shvataju. Jedan je Mile Bas. Pa postojali su semplovi i tada, mislim. Ja ne znam ko je, šta je Sava koristio. Verovatno imao semplove pa je to koristio. Međutim, nije stvar, ja sam jedini imao SP-12. Ja koliko znam i u Evropi ga možda čak nije ni bilo. To je američka mašina bila. Bila je jako skupa, tako da ga ljudi nisu ni kupovali. Šta je ko gde koristio, ja to niti mogu da kontroliš, niti da branim. Svako to može da radi. Ali što si o tome, kako ga koristiti, kako ofarbati, svako ima svoje uši i od toga zavisi kako će bubanj da zvuči. I ne samo bubanj, nego i drugi instrumenti. Jasno. Eleko Music kaže, pozdrav za Mileta i Draganu, ako Mile zna koji je procesor za gitaru koristio Sava, baš su mu ekstra boje. Ne znam, stvarno. Bilo je tu dosta tih poštapalica, papuča onih, ali ne znam, procesora. Kole kaže, veliki pozdrav za voditeljku i vas, Mile, kada možemo očekivati ona dva spota neobjavljena od Kemala? Rekli ste kada je izašao spot od Mileta Ćitića da ostala dva tamo na jesen. Pa ne znam, stvarno, pošto nas nema puno, mi stvarno punom parom radimo svi, tako da vidjet ćemo kad su kaže neka rupa u vremenu, uradit će se i to. Dobro. Eto, Kole, još malo strpite se. Stefan kaže, da se Kole strpi, bit će. A to? Kole, kako li si je ti razumeo kad nisam ja odavde? Kaže Stefan, pozdrav za Mileta i Draganu. Imam pitanje za Mileta, kada i gde je sniman spot za Kemalovu pesmu Zgodna sama i da li je uz vas Kukija i Kemala Era Ojdanić? Hvala unapred.
Pa je, s Kemalom čuli smo se, mi smo se uvek čuli i za vreme rata i tako dalje. Ove, ali nismo se videli mnogo godina i onda kad je došao, ajde da snimimo nešto, neki spot, i ne mogu da se setim koja je pesma bila u planu se snimi. I onda, kao, gde ćemo, ajmo tamo na Ibarsku magistralu, idemo u Erinu kafanu, čergu, ono. I ove, otišli smo tamo i onda smo pustili da preslušamo onako, međutim, ova pesma se sama nametnula, zgodna, sama da, ovaj, rekao, bajde snimimo to odmah. Kakav je i ritam veseo i... Pa nije to toliko bilo spontano i vidi se po spotu da je to, da nije ništa režija, nego je to tako. Da li su takvi spotovi najbolji? Naravno. Ali ne misli moja bivša pevačica tako. Bravo. Ju, daleko bilo, gde su pelerine, gde su krila, gde su, nemam pojma, užas. Dule kaže, pozdrav Miletu i Dragan, imam jedno pitanje za Mileta, a kao neko ko potpisuje mnoge kompozicije i tekstove, siguran sam da mi može dati dobar odgovor. Šta bi trebalo da uradi neko ko ima neke napisane pesme? Da li da ih ponudi direktno pevačima ili kompozitorima ili nekom trećem? Šta bi od toga bilo pravo rešenje? I da li bi bilo dobro da pre toga budu zaštićene autorskim pravima za svaki slučaj da ne bi došlo do krađe? Veliki pozdrav i unapred zahvalan na odgovor. A tu nema pravila. Mislim da je najbolje direktno pevaču ponuditi ili nekom šefu orkestra koji radi s pevačima, pa da tu. Međutim, ono što kaže, ovaj, kao da zaštiti ono, meni kad iskreno da ti kažem, mene je to vređalo kad mi neko pošalje, vidim tekstovi pečatirani u soku, ja to i ne čitam više. Ne možeš ti meni da šalješ tekst, a unapred mi kažeš da sam ja neko ko će te pokrasti i tako dalje, mislim. Tako da te tekstove ne čitam. Možda sam grešio, ali... Mislim... Ali ima i različitih ljudi. Kako se zaštititi? Pa ja kažem, svega tu ima. Ne znam kako da se zaštiti. Mislim, to što je kod soka, to ništa ne znači, ta zaštita. Stvarno ništa ne znači. Ne znam. Nema tu pravila. Mora sam, svako mora da pronađe neki svoj put da se nametne ljudima. Mile, moram da pitam, bilo je nekih pitanja na koja vi ne želite da dajete odgovor, zašto je to tako? Pa ovo kad ljudi pitaju kako je ovaj svirao u studiju, čija je improvizacija, ko je smislio foršpil, levo, desno, to ne želim da pričam o tome jer ću nepotrebno stvoriti neke stvari jer samo mogu da kažem istina je na mojoj strani, eto to. Sve je to čika Mile iz glave, ali nema veze, mislim, svako ima svoj doprinos, svoje veliko učešće u stvaranju ovaj, tih novih pesama i tako dalje. Kaže Aleksandar, kaže, pozdrav za Mileta i najlepšu Draganu, imam pitanje koje dugo želim da postavim, jel u pravu? Ma idi, čudi me da nema Elvira Skalića ovog puta, promašio si što se nisi javio. Nema veze, tu je Aleksandar. Kaže, imam pitanje koje dugo želim da postavim. Da li može da uporedi Branimira Đokića i Bucu Jovanovića sa dugmetarama i Pavkovića i Aleksandrića sa klavirnim harmonikama? Aj prvo ovu dvojicu, dakle, Branimir Đokić i Buca. Da. Pa njih ne može se upoređuje. Branimir Đokić je bio izvanredan harmonikaš, mitraljez, mislim, nema govora. Imao je svoj orkestar, a Buca Jovanović je bio nešto sasvim drugo. On je pre svega bio autor i on je harmoniko, on nije bio na tom nivou sviranja harmonike, ali je svirao sevdalinski, mekano, fino, lepo. Ovo, tako da nisu za upoređenje kao harmonikaši. Što se tiče Pavkovića i koga beše? Aleksandrića. Aleksandrić je bio pre svega autor i imao je svoj veliki orkestar i on je više bio... kako da kažem, više je bio majstor aranžmana za taj neki veliki njegov orkestar i on je harmoniku svirao u okviru ono, međutim Pavković je opet nešto sasvim drugo, on je muzicirao harmoniku, on je stvarno bio veliki harmonikaš. Koliko uopšte i mogu da se porede tako izvođači i muzičari? Ne može to da se uporedi, to je stvari i ukuse i mnogi drugi neki stvari, ali
Ja nisam imao puno harmonikaša u svojoj muzičkoj karijeri. Perica, Bane i ja. Ali kada su harmonikaši u pitanju, nekako se uvijek izdvoje kao ličnosti, odnosno na ostali instrumentaliste. Pa ne svi, zavisi kako ko. Ali svaka generacija ima neke ljude koji stoje iza te generacije. Ima ljudi koji su se pojavljivali. Perica je napravio svoj harmonikašku karijeru kroz Južni vetar, pa je posle nastavio sam. Bane Vasić takođe. Pojavio se u nekom vremenu i Mirko Kodić, koji je toliko vatreno i žestoko svirao da je uneo jedan novi fazon u sviranju harmonike. Sad su se pojavili zadnjih godina, ja ih i ne znam, fantastični harmonikaši. Vlata Sofronijević. Ne, on je više orkestarski tip. On svira harmoniku, ali više orkestarski. On meni se sviđa zato što je, koliko sam ja video, jako profesionalan, vrlo tačno svira harmonski i sve to sa orkestrom, trudi se, vežba, ja to mnogo poštujem. Ali postoji harmonikaši koji su se pojavili, koji sviraju. Ja sam jednom pričao sam o tome u nekoj emisiji. Rekao, Bane, je li svidao onog tipa što svira ono momka? Mile, ubija na mesto kako svira. Kad ga Bane tako proceni, onda je jezva. Toliko o tome. Mile, hvala puno na izdvojenom vremenu. Ćao.